zbog boljeg uređenja parkiranja, da kažem, i zato što se pojavila velika gužba u centru, donešena je odluka da se uvede ekstra zona. Ekstra zona će biti u ulicama Srpskih vladara od semafora pa do ulice Vuka Karadžića, takođe trg Branka Radičevića, od ulica Branka Radičevića jedan i drugi deo, ulica Kirila i Metodija, znači od Dunava pa ovde do ulice, do kraja tu gde su kancelarije Zlatka Jovanovića i ulica Predraga Boškovića, znači od socijalnog, od Srpskih vladara pa cela ulica. Da, to je kratka ulica i cela obuhvaćena kao ekstra zona. Cena u ekstra zoni kakva i kakvi su uslovi, dakle, parkiranja? Pa vidite, cena u ekstra zoni je nešto veća, znači cena u ekstra zoni je 45 dinara po satu parkiranja. Najviše, šta je cilj ove izmene? Da se oslobodi mesto, jer tu su sve gradske ustanove, da kažem, i moguće je zadržavanje samo do 120 minuta, odnosno 2 sata. Nakon toga je naš korisnik dužan da napusti ekstra zonu u najmanjem roku od, u najmanjem trajanju od 60 minuta. Kada je reč o drugim uslovima koji su do sada važili, oni nisu promenjeni? Pa izmena je u tome što je to bila nekada prva zona, taj deo je znači bio u prvoj zoni, sada je u ekstra zoni, cena je nova, znači od 45 dinara, a takođe odlukom skupštine, gradske skupštine, došlo je i do izmena cena, koja će takođe biti u primjeni od 1. februara, tako da sada jedan sat parkiranja u prvoj, odnosno crvenoj zoni, će biti 35 dinara, od 30 na 35, a za drugu zonu će biti od 25 na 30. Nova cena je 30 dinara po započetom satu parkiranja. I tu nije ograničeno parkiranje? Nije ograničeno parkiranje u drugoj zoni, a u prvoj zoni je ograničeno takođe na sat plus sat, ali se može produžiti kupovinom dnevne parking karte za prvu zonu koja je sada, čija je cena 140 dinara. Celodnevna karta? Dnevna karta. Dnevna karta. A celodnevna karta je kod nas karta za koju daju kontrolori za one korisnike koji nisu uplatili na bilo koji od ponuđenih načina parkiranja, onda je tu celodnevna parking karta koja je ranije bila 420 dinara, a sada je 450 dinara od 1. februara.